Saša Matić, direktor Centra za informisanje javno-komunalnog preduzeća Medijana, naš je vaš gost. Dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Ajmo da krenemo od reciklaže i taj reciklomat jeste privukao veliku pažnju medija kada je postavljen. Zaista smo svi o tome izveštavali. Prošlo je neko vreme. Kako to funkcioniše? To me prvo zanima. Mladi su krenuli na Keji sa lepim vremenom i znamo kakvo smo prethodne godine imali iskustvo kada je bacanje te vrste smeća u pitanju na Keju. Je li nam sada malo bolja situacija? Što se tiče reciklomata na Keju, ja bih hteo pre svega gledaocima da objasnim o čemu se radi. Radi se o jednoj mašini koja ima dva otvora. Dakle, u levi otvor se ubacuje staklena ambalaža, a u desni otvor limenke, PET ambalaža, tetrapak. I to je to od reciklabilnog otpada ili od ambalažnog otpada. Mi smo razmišljali zajedno sa ljudima iz grada kako bismo mogli da dopremo do tih mladih ljudi koji posle provoda, koji naravno podržavamo zašto se mladi ne bi provodili. Mi kad smo bili mladi smo hteli da izlazimo, ali čini mi se da nismo pravili toliki lom. I opet bih tu naglasio da čini mi se da je ipak manjina pravi tu ružnu sliku, dok je većina savjesna i želja nam je da se ovi nesavjesni ugledaju na savjesne. Ceo projekat je podržao grad Niš i Sekopak, a što se tiče samog sprovođenja akcije i kako do koncerta, to je organizacija mladih KOM 018, i u stvari oni su tu najbitniji. Mi smo tu kao Medijana i kao grad bili da damo ideju, da pružimo logistiku, da obezbedimo sredstva, a do njih je da vide da li će oni to preko društvenih mreža, verovatno da apeluju na svest mladih koji tu izlaze. Da animiraju mlade. Da animiraju mlade, ne samo to, i da ne znam šta će oni sve na njime da izmisle i da odebe. Prošlog vikenda da vidim da li ih je bilo, da li ih nije bilo. Verovatno ih je bilo malo. Pošto je krenulo lepo vreme, bit će ih sve više i više. Tako da neki presek stanja u reciklomatu moći ćemo da znamo za otprilike mesec dana. Tada ćemo da vidimo i trend kakav je. Ako je trend dobar, ako se dosta... Dakle, nije nama stalo da mi sakupimo što više otpada tu, stakla, ili da ne daj Bože zaradimo od mladih, to nam ne pada na pamet. Nama je tu pre svega stvar edukacije, jer ja često govorim da kao društvo i kao Medijana moramo u tri pravca da delujemo. To je prvi je poboljšanje usluge, drugi je edukacija. I uvek pominjem, mada nije do nas, su kazne. To na mlade se za sada ne odnosi, mada zašto se ne bi odnosilo i na njih, ali ne bismo to radili. Radije bismo edukaciju. Edukaciju radimo sa školskom decom. Tu imamo jedan projekat Eko Heroji. To dosta dobro ide i mogu da kažem da sam jako zadovoljan. Moto tog celog projekta je da u stvari deca opomenu roditelje kada rade nešto što nije u skladu sa onim što smo mi pokušali da ih edukujemo. I oni lako prihvataju. Mislim, prosto roditelji su ti koji pre svega treba da budu primer deci i da ne bacaju smeće, ne znam, mimo kontejner. Da kažem to da me ne bi neki roditelji pogrešno shvatili, ali ako imamo moto da deca nauče roditelji, onda nam očigledno da sa roditeljima nešto nije u redu. Opet kažem, to je manjina i nama je drago da deca uče roditelje, jer su nam ta deca kasnije naučena. To je slična stvar kao pojas za vezivanje. Nam starijima trebala edukacija. Ne znam koliko
se vozite i koliko vidite. Edukacija nam je bila tako što je saobraćena policija nekoliko meseci neprekidno pisala kazne, jel? Prekinuli ste me. Da, jesam, izvinjavam se, ali prosto... Zato kažem, nećemo mlade, nije nam ideja mlade da kažnjavamo, ali za starije, naravno, kao i u kolima, dok nisu došle kazne, nisu se vezivali. Međutim, dete, ako se edukuje, i imam primere iz života, ne moram sad da pričamo o nekim prijateljima i njihovoj deci, da se dete uđe u kolo i veže se, ne razmišlja ni o kazni, ni o bilo čemu, nego jednostavno se navikne. To je navikno. Dobro, i većina odraslih je sad naviknuta. Dobro, na drugi način. Jeste. Pa dobro, naterali su nas, mislim, to je... Tako bismo hteli i mlade ljude na Keju da edukujemo, jer često kad pričamo o edukaciji, neko misli da je to nešto jako komplikovano, da je to skupo. Ne, to niti je komplikovano, niti je skupo. Treba što više govoriti o tome i treba biti dosadan. I neka neko kaže da smo dosadni, mi ćemo nastaviti da pričamo o tome. Sve dok ne dođemo, a doći ćemo, nadam se, na neki stadijum da nam svi građani budu savesni, tačnije većina većine. Da, jasno. Dobro, kada pričamo o reciklaži, to je definitivno povezano i sa smanjenjem deponija. Mi imamo zaista veliki broj deponija u gradu i svake godine grad izdvaja novac za njihovo čišćenje. Vama je to negde, da kažem, redovan posao. Kakva nam je situacija ove godine? Jel smanjujemo taj broj deponija, makar? O reciklaži, pa moram da pomenem da je prošlo nešto više od godinu dana kada je u Niš stiglo 300 belih zvona onih posuda za staklo. To je projekat koji sprovodi GIZ, implementira NALED, grad Niš, JKP Medijana i Sekopak učestvuju u tome. Sekopak je otkupljivač. I mogu da kažem da su građani jako zainteresovani, da smo imali u prošloj godini povećanje staklenog otpada od 300%, što nije malo. A cilj projekta je 20% povećanje. Međutim, u ovoj godini dolazimo do malih problema, tačno nisu baš mali problemi, da se obijaju ti kontejneri i da ovi neformalni sakupljači uzimaju staklo odatle. A što se tiče toga da su deponije smanjene, tu je više elemenata. Tu sad moram, ne znam kako da spojim te tri teme reciklažnog centra ili sakupljačke stanice na Crvenoj zvezdi našeg grada i edukacije. Znači, sva ta tri elementa su uključena. Mnogi građani ne znaju, ako se nisu prošetali tim delom grada, da deponije na Crvenoj zvezdi više nema. Inače smo je čistili jednom nedeljno. Kako? Kako ste u tome uspeli? Još uvek nismo uspeli do kraja, tako što smo na ideju gradonačelnice, našeg direktora, većnika, odlučili da umesto onog dela gde su... Neko kaže da su Romi, ima, da su i Romi tu ostavljali, ali su i neke firme, ja se uverio vidio svojim očima, ostavljale i kabasti otpad i građevinski otpad i to vrlo onako bezobrazno, da kažem, čak i pred nama. Tu se sada pravi reciklažni centar, za sada su završeni zemljani radovi, trebalo bi da se postave veliki kontejneri, tu će svi građani imati mogućnost da donesu bilo koju vrstu otpada besplatno, ako im je daleko deponija, imaju mogućnost tu da donesu, plus što će postojati i ovi kontejneri za reciklabilni otpad, gde za sada nisam siguran, ali mislim da će i neformalni sakupljači moći i da naplate svoju sirovinu na tom istom mestu. E sad, ako nemamo tu deponiju na Crvenoj zvezdi, pretpostavljam da se ona, da kažem, pojavila ili imamo neku novu lokaciju. Ili na sreću nemamo. 20 kamera tu treba da budu postavljene i oni to već znaju. Ti koji su donosili to su se dobro raspitali. Nikli su dve manje tu pored, ali to je više incident. Kada to bude gotovo, to će, verovatno će jako
mislim, đubre ne može da izgleda lepo, ali bit će sređeno i sigurno taj reciklažni centar mora da doprinese smanjenju divljih deponija na teritoriji grada. Još jedan... Kad će biti to gotovo? Jel? Tu sad imamo neki vremenski okvir? Pa nemamo vremenski okvir, što pre to bolje. Dakle, ja ne znam kad tačno može da bude gotovo, to nije toliko komplikovano. Kažem, zemljani radovi su već završeni, ali što je još bolje, pored onde kod crvenih zgrada gde je bilo ono đubrište i preko puta gde su bili oni automobili havarisani, tu su sad nikla dva parka. Nadamo se u skorije vreme igračke da postavimo, da se onaj komšiluk odatle osjeća da živi kao i u drugim delovima grada normalno. A i da se stanovnici tog dela grada gde su uglavnom Romi nauče kako da se ponašaju sa otpadom ili sa sirovinama koje skupe, dakle otvaramo im jednu mogućnost. Jasno, da. E sad, ono što je definitivno takođe možda je vreme da se o tome govori, to je odvoz kabastog otpada. Mi smo prethodnih godina, jednu ili dve, sad nisam sigurna, vi ćete me to podsjetiti, imali tu jednu akciju. Šta se sa tim dešava i kako će sada to biti organizovano? Odvoženje komunalnog otpada je krenulo pre, čini mi se, 3 godine. I u početku je bila prolećna i jesenja akcija. To su bile jako uspešne akcije. Išli smo na adresu ljudi koji su nas zvali, podeljeno po opštinama. Naši korisnici su bili jako zadovoljni. U prošloj godini smo obišli 1500 adresa i sakupili 3400 metara kubnih otpada. To je dobro funkcionisalo, ali smo našli problem. Problem je u tome da ovog puta želim da pohvalim sve građane koji su zvali, koji su shvatili da ta vrsta otpada ne treba da završi u reci, na nekoj poljani ili bilo gde joj nije mesto. Napominjem da je besplatno na deponiji tokom cele godine. Ali došli smo do problema, do zagušenja, da je na početku, recimo sad u maju, da vi uslugu dobijete u roku od dan, dva, tri, a da tamo negde novembra čekate i po mesec dana. I često smo imali primedbe da građani se, kako da kažem, da stvorimo čak jedno nezadovoljstvo. Pa smo onda razmislili da možda promenimo način sakupljanja kabastog otpada, vidjet ćemo ovih dana kako će to da izgleda. Verovatno ćemo da vratimo onaj stari, ali kako da kažem, updateovani sistem sa kontejnerima na punktovima, gde ćemo i preko medija i ovako direktno sa posterima, sa objavama pravilno informisati građane kojim je danima, u kojim kvartovima kontejner za kabasti otpad. Da, to je bilo pre 20 i više godina, takav sistem rade. Ali tada je nekako bilo manje kabastog otpada. Sad, šta se desilo? Da, verovatno je porastao standard, promenjala se struktura otpada. Pre 20 godina je dominirao organski otpad, sada dominira ambalažni otpad, tačnije kabasti. Ljudi više kupuju nameštaj, bacaju stari. Znate i sami da se i tehnika i svašta nešto što imamo po kući više ne popravljamo nego bacamo i imamo više tog otpada, tako da i mi moramo da probamo da se prilagodimo tome. Moram građanima da objasnim da ne misle da je to u svetu besplatno i da oni tu uslugu plaćaju. Dakle, ovo što govorim bit će besplatno ponovo za građane, ali imali smo pre, čini mi se, 20-ak dana sastanak sa profesionalnim upravnicima zgrada gde smo pričali i na tu temu. Nije loše, ako vam ja kažem, 1500 adresa. Koliko ima jedan soliter stanova? Da, puno, jasno. To su nekoliko solitera. A nama i njima je puno lakše i učinkovitije da oni nama kažu ko je taj datum, da se organizuju lepo kao i za sve ostalo, kao što želimo da im pomognemo i oko međublokovskog uređenja, želimo da im pomognemo, ne da pomognemo, ali što se tiče
čišćenja zgrade, to već ide svojim tokom, koji ima ugovor sa nama ispred zgrade, tako i ovde što se tiče kabastog otpada, ali sve inicijative te vrste treba da krenu od njih kada im mi damo smernice, a to će da se desi vrlo skoro. Dakle, dovoljno će biti oni da nas pozovu, neka se organizuju. Ja mislim da kolektivni tip stanovanja podrazumeva i neke obaveze. Da. Da vi sa komšijama komunicirate, ako niste mogli do sada, sada imate svoje upravnike, pa odredite koji je to dan. Mi smo tu, imamo i mail adresu na koju mogu da pišu na našem sajtu, direktan link. I onda je to mnogo bolji način i imat ćemo više prikupljenog otpada i više zadovoljnih sugrađana. Da. Košenje nam je sada uveliko aktuelno, da kažem. Parkovski prostor se kosi, ali tu, pretpostavljam, ima i razno raznih zahteva naših sugrađana. Jel, kad je međublokovsko zanadilo pitanje? Kad dođe ovako proleće, zahtevi su, znači, sa svih strana bi svi hteli da prvo njihovo bude pokošeno. Međutim, moram da kažem da se prvo kose parkovske površine, pa se kose, to se kod nas kaže saobraćajnica, u stvari pored saobraćajnica, onih koje su u planu i programu, kružni tokovi se uređuju. Kada se sve to završi, potreban je određeni period, onda se kreće sa međublokovskim košenjem i uređenjem. Uglavnom, građani traže to međublokovsko uređenje, ali moraju da budu malo strpljiviji, jer postoje određeni prioriteti. Kako su bili i za 1. maj, sad skačem s teme na temu, ali opet tiče se zelenila i tiče se javne higijene. I ove godine smo, kao i prošle, na inicijativu gradonačelnice Dragane Sotirovski podelili ove kese izletnicima. To je ono što sam malo pre rekao, da edukacija nije ništa komplikovano i ništa skupo. I mogu da kažem da su i ove godine izletišta bila isto čista ili čak i čistija nego prošle godine. Naši radnici su 1. maja obišli sva izletišta i podelili kese za otpad, tako da smo ove godine sakupili nešto više od 15 metara kubnih otpada 2. maja, ono što je ostalo od 1. Šta ja mislim da se tu desilo i prošle i ove godine? Uglavnom su ljudi savesni, ali ako vi imate loš primer, kao u društvu što su popularni oni takozvani siledžije ili neko ko se ističe da ostavi svoj otpad, svakome je lakše da ostavi otpad, a ovde su baš nesavesni, se čini mi se postideli savesni kad su videli da ovi se pakuju te džakove, a na nama je bilo samo da damo taj mali impuls i da nekako se ti ljudi osete uvaženim. Onda im je prosto im je sramota, ih je prosto taj otpad ostave tu, ako se neko već potrudio da im to u ruke da tu kesu ili taj džak. Da, ali to zaista nije veliki problem. Mislim, nije problem ni da mi sami od svojih kuća ponesemo neke kese i bacamo to smeće, ali pošto to ne radimo, onda je ovo jedan čin. Žele ljudi to i to je jedan čin koji praktično ne košta ništa, a puno znači. Jasno, da. Otvaramo telefon 533-255, javite se ako imate neko pitanje za naše gosta. Rekli ste, kada su prioriteti u pitanju i kada je košenje u pitanju, šta su tu zapravo prioriteti, da pomenemo i aplikaciju Ekolovac. Ona jeste ovako vrlo aktuelna tokom cele godine. Možda sad su ljudi čak i aktivniji sa lepim vremenom, jel? Što se tiče aktivnosti, aktivni su ljudi ovako, redovno dobijamo prijave što se tiče ekolovca i mogu da kažem da smo već na od kad on postoje, to je 3,5 godine, oko 3000 problema imamo prijavljenih, gde je rešeno negde 80% u roku od 24 sata. Ono što nije rešeno je baš to što ste pomenuli, velike neokošene površine i velike divlje deponije. Zbog toga što za te vrste problema je potrebno angažovanje velikih mašina, plan, program, sredstva. Dakle, to ne može da se uradi u roku od 24 sata. Ali ono što može, rešavamo, pa kako da kažem, u zadnje vreme smo
počeli da budemo i ažurni u roku od par sati. Jer uglavnom ti savjesni građani, oni vide sitnice i njih sitnice nerviraju. Verujem i vas i mene. Ne može da vas toliko iznervira, jer se na sreću i ne šetate tamo gde su neuralgične tačke kod medicinske škole, u dubini šume, Bubanj, u tvrđevine gde je taj Crvena zvezda, gde je bila Stočni trg. Tu nisu šetališta, ali građane strašno nervira otpad pored kontejnera, a redovno oni prazni, otpad pored onih malih kantica, neadekvatan otpad u kantici koja preliva kućnim otpadom. Toga sve ima manje, sve manje i manje. I zadovoljni smo što se tiče toga. Imamo nekoga na vezi da nas gledalac ne čeka, pa nastavljamo. Dobar dan, slušamo vas. Izvolite. Zovem iz Čarnevićeve ulice, to je opština Palilula, malte ne 2 km od centra Niša. Ja pitam gospodina, dokle imaju prioriteti prednost u odnosu na ostale, kad je ispred moje zgrade trava malte ne metar. I dokle ćemo da čekamo te prioritete da se završe i koliko još trava treba da poraste da bi se pokosila i zbog čega je tako. To nije bilo prošle godine. Jel pričate o međublokovskom zelenilu? Da. To prošle godine nije bilo baš tako. Ove godine je baš katastrofa. Hvala. Dobro. Hvala vama. Dobro. Eto, kažu trava 1 metar u Čarnojevićevoj ulici. Pa dobro, vidit ćemo, proverit ćemo na terenu, ali malo pre sam rekao šta su prioriteti. Mi možemo, znam da je njima to jako bitno. Međublokovski prostor, sad nešto moram da kažem što isto nije popularno, i oni imaju svog upravnika, trebaju da nam se obrati. Ponekad i sami sebi ljudi trebaju da pomognu, ne trebaju da čekaju uvek nas. Mi ćemo sigurno u toku meseca to da okosujemo, evo sad sam zapisao, i sad pošto sam na televiziji, ispašće da oni imaju prioritet u odnosu na neke druge. Ne treba tako da bude, jer postoji taj plan i program po kome se radi svude trava. Dakle, mi moramo da napadnemo ceo grad u jednom trenutku, a to je koliko danas. I nadam se da će uskoro ne samo Čarnojevićeva, nego sav međublokovski prostor da bude okošen prvi put, pa ćemo onda i drugi put okositi. Da, to smo puno puta i pričali u nekim prethodnim emisijama i sa vašim kolegama iz Medijane. Koji je taj neki optimalni broj košenja koji bi trebalo da bude? Pa nema optimalnog broja, zato što to zavisi od padavina, zato što, eto, tu kažu da je metar, ja to nisam video. Moram da verujem, naravno. Pa 2 košenja bi trebalo da budu prolećna posle leti manje. Tako da vidjet ćemo što se tiče te trave, bit će naravno okošeno. Jasno, da. Mobilijari, to nam je takođe jedna od tema koja je u vašoj nadležnosti. Prosto ima zaista puno tema, ali imamo li tu nekih novina sada kada su nam mobilijari u pitanju? Ove godine smo dobili 5 nova mobilijara, po jedan u svakoj gradskoj opštini. Naša služba mobilijara se, ja mislim, 247 mobilijara da održava. Možete da vidite na našem Facebooku u vestima da mi dnevno popravljamo mobilijare, što pričamo o dečijim mobilijarima. Da, o dečijim mobilijarima. I repariramo i mobilijare, i džubrijere, i tako dalje. Sad to nisu dečije klupice, popravljamo. Međutim, tu bi jedan apel građanima da vide ko se na tim dečijim igralištima igra, da se ne igraju stariji, da ne dolaze vandali, da mi imamo stalno tih problema. Pričali smo o čuvarima i to je nejavljivano od strane grada. To nije do nas. Noćni čuvari koji bi eventualno čuvali te neke parkove koji se sređuju. Oni su najavljivani. Pa ja mislim da će to da se desi u skorije vreme, jer ovo je prešlo sve mere da se ti, ne samo ta 5, nego svi novi mobilijari koji su za decu, koji ne služe za to da se... Ponekad i nisu vandali u pitanju. Ponekad su noću se okupe stariji, pa se onda tu
Tu su tinejdžeri, starija deca. Tu, starija jeste, deca. Ali bukvalno pored moje zgrade ima nekoliko tih, da kažem, ajde igračaka za manju decu. I ja vrlo često, kada se eventualno kasno vraćam, vidim da oni sede na onim vrteškama, spuštaju se niz one tobogane. Ali ja zaista ponekad reagujem i kažem, molim vas, nemojte to da radite, to je ipak za malu decu. Pa možda se sklone pa se vrate. Pa to sam želela da kažem. Dakle, oni se sklone pa se vrate ili me samo onako kažu važi i ja nastavim puta, oni nastave svoj posao. Mislim, prosto to jeste nešto što nam se dešava. Jer to je imovina svih nas, a i ružno je. Da. I ružno je da se tako nešto dešava. Mislim da bi ti čuvari rešili taj problem donekle. Da, imali smo nedavno u parku Svetog Save obnovu tih nekih igračaka tamo sa ove druge strane od početka. Pa ne, i tu sada imamo i pravila napisana ponašanja u parku i vidim da to onako ovi mlađi sa pažnjom čitaju, pošto ja tu često prolazim, onda zaista vidim, onda kažu aha, vidi ovo, treba ovo, ne treba. Mislim, to do sada nismo imali. Možda nam i to negde proradi. Upravo ste rekli nešto što sam hteo sledeće da kažem. Pa izgleda da su ta obaveštenja delotvorna. Mi smo sad ušli u jedan, kako da kažem, projekat. Imali smo probu ulica Majakovskog u Duvaništu. Tu smo imali 15 kontejnera ili 10, nije bitno koliko, a potrebno je bilo 4. Mnogo veliki problem je tamo gde se nalaze podzemni ili nadzemni kontejneri, a pored su individualna domaćinstva. Ili su neke raskrsnice gde ljudi izbacuju otpad. Tako da, recimo, po nekom pravilu treba da budu 4 kontejnera i ona su nam non-stop su puni upravo zbog tih ljudi što ne znam zašto neće u svoju kantu da ubace otpad, nego im je lakše u taj kontejner da ubace. Mi smo sklonili te kontejnere odatle i malo dalje tamo, ne znam tačno kako se zove ulica, su postavljeni podzemni kontejneri sa belim zvonima i sa mrežama za limenke, plastiku i tetripak. I primetili smo da ljudi dalje donose tu otpad, iako kontejneri ne stoje, nema ih. Onda smo se setili... I šta ostavljaju tu na mestima gde su bili kontejneri, jel? Da. A onda smo se setili da uradimo jedno obaveštenje i tablu sa slikom kontejnera, sa opisom da tu nije mesto za odlaganje otpada, sa tačnom lokacijom gde treba da odu samo još 20 metara do podzemnih kontejnera i da ubaca. Verujte mi, posle te table nismo našli više otpad na tom mestu. Tako da smo zaključili da je potrebno i ušli smo u taj projekat. Koliko sledeće nedelje, ja mislim da ćemo početi sa realizacijom i sa postavljanjem tabli pored svih, ne pored svih, ali onoliko koliko možemo uglavnom pored na kontejnerskim ostrovima gde su podzemni kontejneri. Njima će pisati obaveštenje koja vrsta otpada se tu baca i bit će QR kod za ekolovac da građani ne moraju da traže na Google Playu ili na App Store-u, nego direktno da mogu preko QR koda da instaliraju ekolovac i da ukažu na eventualan otpad pored kontejnera. Jer očigledno da to funkcioniše, eto vi ste potvrdili. Da. I onda ćemo morati na svakom kontejnerskom ostrovu da postavimo tablu sa obaveštenjem zašto to služi. Deluje malo da neko bi sada rekao da mi preterujemo, da ljudi znaju, ali očigledno je da ne zna ili makar se trgnu kada vide, kada ponesu, pa im padne na pamet da ostave pored kontejnera. Negde sam često čuo i u emisijama i ovako slušam ljude i tu nam je isto veliki problem kada nam ljudi traže onaj veliki kontejner. To je divlja deponija u najavi. Problem su veliki dragstori, šta ja znam, prodavnice koje imaju ambalažni otpad, da oni iznesu svoj ambalažni otpad koji ne može da uđe u podzemni kontejner, a ponekad i u nadzemni. I da sad neki ljudi misle da ako vide otpad tu, da je neko ostavio, da je sasvim u redu da i oni ostave tu. I ubeđeni su u to. Dakle, nije to isprazna priča. Ubeđeni su u to da kada vide gomilu otpada, da je tu najlakše i da će medijana da prođe i da pokupi. To je tačno.
I nama je lakše. To je tačno, ali je skupo. Ali koliko to ruži grad? Mislim, nećemo pričamo o tome. Skupo, ali pa jeste i skupo. Zato imamo kontejnere, zato imamo i to je važno reći. Organizovan sistem odvoza otpada, da to ne bismo gledali, valjda. Da. Znači, to je direktno... Kad kažem skupo, nešto... mislim na to da se tu da sada dodatno angažuje, dodatno vozilo, dodatni radnici, odnosno Absolutno. To sve mora da se radi naknadno. Jel? Nije vama vozilo... to usput, pa kao ajde skupit ćemo. A oni misle da je usput, jer zato, sve jedno ja, zato moramo to te kontejnere da ispraznimo, ali oni nekada idu u podzemni kontejner. Ako je podzemni kontejner, mi imamo samo jednog radnika koji podigne onu kesu i ubaci. Znači, moramo da pustimo i otvoreno vozilo kroz ceo reon da proveri, to i radimo i sakupljamo otpad pored kontejnera, jer ne možemo da dozvolimo da nam grad bude prljav. Da, ono što je, upravo ste to sada objasnili, ako ima podzemnih kontejnera, onda tu ide vozač i samo jedan radnik znači, koji ne može da to skupi. I mi tu obavezno imamo i kada prošle godine smo i uveli i nedelju kao radni dan, jer smo primetili da najviše kabastog otpada pored kontejnera ima baš nedeljom. Uh-huh. Što je i logično, ljudi su kući, pa im tako fino da izbace sve i svašta pored kontejnera, bez obzira što je to zakazno, što to nije u redu, što je to jako ružno. Naročito nedeljom ljudi vole da se šetaju ovi savesni i onda ne iđu na takav lom pored kontejnera. Zato nam služi ekolovac. Bez obzira na prijave građana, mi imamo ekipu koja odmah ide iza kamiona ovog koji se kupi iz podzemnih i nadzemnih kontejnera i mora da se kupi i kabasti otpad pored kontejnera. Jasno, da. Šta nam je još aktualno? Mi smo sve neke ove stvari zaista pomenuli. Ide nam sada sve lepše vreme. Javna higijena tu jeste, ajde, neću reći, može da bude problem, ali prosto znamo da su se nekih prethodnih godina naši sugrađani žalili na te kamione koji kad dođe lepo vreme pa ono što curi onda ostavlja za sobom mirise. Mada je ta oprema vaša ipak obnovljena, jel? Ajde, vidjet ćemo. Mi sada smo ušli u jedan investicioni ciklus. Već su nam stigla dva autosmećera, jedan kamion sa dizalicom za podzemne kontejnere, autopodizač, autocisterna i vozilo kiper. To je već stiglo što se tiče investicija. Nadamo se da, tačnije znamo u narednom periodu, da se vozni park se stalno zanavlja i trebalo bi ove godine da imamo jednu veću nabavku, ali kada dođe do toga, onda ćemo se vidjeti da pričamo kada ih budemo videli od priče ništa, dela su bitna. Jasno. Podsećamo još jednom, dakle, Ekolovac, aplikacija preko koje svi mogu da se, odnosno svi naši sugrađani koji primete neki problem mogu da prijave. U vrlo kratkom roku se ti sitni, da kažem, ajde problemi rešavaju. Ovi malo krupniji mogu i da sačekaju, odnosno trebalo bi taj posao kada su krupni problemi u pitanju organizovati. Nije ništa drugo, ako sam ja dobro shvatila. Naravno. Da. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala vama. Da, hvala i vama što ste i danas gledali našu emisiju. Mi se naravno ponovo vidimo sutra u